Svima, sad sam dok sam šetao po Pagu, prvi put sam na Pagu i zaista je predivno ovde. A razmišljao sam o jednoj stvari, završio sam upravo neki dvoipodnevni seminar, vikend seminar ovde na Pagu i tu je bilo prisutno nekih 50-ak ljudi. Većina njih su imali svoje firme, vlasnici firmi, to su prilično ono, velike cifre u pitanju. I broj glavni jedan nije novac nego vreme. To jest ljudi u svojim biznisima su zaokupirani da jednostavno su oni biznis, to jest biznis njih posjeduje, a ne oni biznis. I sada vezano za tu razmišljam o jednom razgovoru što sam imao s prijateljem u vezi Mercedesa. A ja generalno nisam neki baš poznavac što se tiče vrsta automobila, znam Mercedes je Mercedes, Audi, BMW i tako dalje, ali nisam, uvek me zbunjivalo sve one oznake SLC, MLVL, AGL, šta li već na Mercedesima i onda mi je objasnio da Mercedes je kategorizovao svoje automobile, A klasa je ona osnovna basic klasa, pa onda ide B klasa malo veća, pa C, pa E i tako na kraju da dođemo do S klase koja je u suštini vrhunsko ono što Mercedes može da da. I onda je on rekao kao da je cilj jednog dana da ima taj S klasu Mercedesa. E sad, ta S klasa Mercedes, ako možete zamisliti metaforu, u suštini da je to taj Mercedes vrhunski, šta je ta S klasa? To je vrhunski sistem. Znači, S klasa je vrhunski sistem koji se sastoji od manjih sistema, manjih ali glavnih dijelova sistema, kao što je taj jedan, recimo, automobil mora imati motor, to je jedan podsistem koji je jako važan. Mora imati limariju, mora imati, šta mora imati, kočijevni sistem, mora imati sistem upravljanja i tako dalje. Znači ne više od 5, 6, 7 tih glavnih celina, a u okviru tih glavnih celina onda imate manje podsisteme. I u suštini kada onda pogledate taj jedan automobil S klasa koji je vrhunski sistem, on se sastoji možda od 7, 8 glavnih celina, a svaki od tih se sastoji možda od par desetina mini sistema. I koji moraju apsolutno perfektno funkcionisati da bi dali to iskustvo koje S klasa daje kod Mercedesa. A zamislite da je to vaš biznis, u suštini jeste. Vaš biznis jeste jedan vrhunski sistem koji se sastoji nekih glavnih celina. Kao što u Mercedesu imate recimo motor ili limariju, tako u biznisu imate osnovne sisteme, a to su marketing, prodaja, operacije, proizvodnja, finansije, administracija. Ne više od 6-7 glavnih celina. I okru tih manjih celina imate ponovo nekih možda po 10 ili malo više podsistema. I ono što je suština jeste da ova većina ljudi koje su na sebi rekli da imaju problem s vremenom, jeste da su oni postali sistem i oni moraju apsolutno sve da dotaknu da bi sistem funkcionisao. Ako njih nema, nema ni biznisa. A ono što se mora uraditi jeste da se ti podsistemi razdvoje, to jest prvo morate videti mentalno u svojoj glavi da je vaš biznis u suštini vrhunski sistem koji se sastoji od manjih sistema i onda morate razdvojiti i iscepkati te delove i onda ići od jedan po jedan i poboljšavati ga, znači sistematizovati, automatizovati, delegirati, brisati ako vam nisu potrebni. I onda postavite tako kockicu po kockicu dok ne postavite sve stvari na svoje mesto da bi dobili S klasu, da vaš biznis bude S klasa kao što Mercedes imate u svoju vrhunsku seriju S klasu. To je eto jedna misla koja razmišljam, koja je prilično jednostavna. Čitam knjigu Work the System koju toplo preporučujem, treći put evo sad na Muru i on upravo o tome govori. Čovjek je bio 20 godina u biznisu da bi mu kliknulo da ili je kraj sa životom ili mora nešto promeniti. I on je posle 20 godina, kako on opisuje u knjizi, je uspeo da se izdigne iz svog biznisa neke noći kad više ono nije znao ni za sebe i onda je baš vidio tu sliku svog biznisa, znači onako malo iznad da pogleda svoj biznis i da vidi to sistem koji treba isparcelisati i poboljšati deo po deo. I danas u toj knjizi, on je napisao tu knjigu, ima jako dobar online kurs, baš Word the System, kako da transformišete svoj biznis, mislim nekih traje 4 meseca, od Frankenstein po dobro podmazanu Money Machine, mašinu za novac. I to je neka moja strast isto. I hteo sam da vas pitam, ako vam je ova tema zanimljiva, a ja planiram da možda, ako ima dovoljno zainteresovanih,
da organizujem jedan besplatan webinar gdje ću podeliti top 3 strategije koje bi ja, da sad krećem od nule, primenio kako bi započeo proces te transformacije, da biznis više ne posjeduje vas, nego da vi zaista budete vlasnik biznisa i gdje će biznis nezavisno od vas funkcionisati. Naprimjer, danas je 16. jul 2019. godine i ja sam otišao na moru sam već 7 dana i generalno moj primarni biznis jeste knjigovodstveni biznis i nama je udarni termin tu do prva polovina mjeseca. I evo, mogu vam reći, za ovih 7 dana koliko sam ovdje, ja sam imao samo 2 maila, nijedan poziv, i to su 2 maila bila za upiti za saradnju i ništa više. To nije neka magija, nisam ja ništa posebno pametniji, jednostavno sam gledao da vidim rezultate ljudi, tražio sam ljudi koji imaju rezultate koje ja želim, a jedan rezultat jeste apsolutno da imam biznis nezavisan od mene i jednostavno sam zadnjih 5-6 godina mnogo eksperimentisao i htio bih to da sa vama da podelim, tako da ako imate interes, možete dole u komentarima reći jesam, zainteresovan sam ili nešto slično. I onda ću vidjeti kad se vratim s mora ili možda početkom septembra da organizujem neki besplatan webinar, možda sat vremena, traje sat i pol, gdje ću podijeliti sa vama top 3 strategije koje recimo bi ja primenio, to jest koje primenjam, ali da krećemo nule koje bih počeo da primenjujem kako bi došao u tu neku fazu da zaista imate dobro podmazanu mašinu za novac koja je apsolutno nezavisna od vas. Pozdrav sa prelepog Paga, vidimo se u sljedećem videu. Ćao!